Ja tražim Vendija. Vendi, tražim sa igrača, pošto Lepog mi Miću. nismo njen nivo. Tražim... Što niste vi moj nivo? Nismo Ja na to tom nikad nisam rekla. za čišćenje Evo. gumenim rukavicama, za valjanje u Šta je s suncu, tobom? Pa govnima. nisam ja gazda, ja ću biti sluga sa ovim predlozima do kraja farme. Znači ja ću to da radim. Ja i da sam gazda, ja ne bi to nikom zadala. Pa ne znam koliko da me ne sluša. Pa ja bi zadala. Jesi ti čula da se ja neko nešto naredi ovdje? Ne. Ma ne zanima me to, bre. Nisam došao ovdje da diram ljude, bre. Niko nije maltretirao ovdje ljudi. Ja sam tu Ja sam predložila. 3 dana, 5 dana, 10 dana, briga mene. Ajde nek dođe, brate, da ne oblačim ja ovo preko... Neću. Ajde, čekate Maja. Neću, dok on ne dođe. Evo nisam obukla. Neću. Sam preko gačica. Nemoj one face, ne možda čeka, ajde požuri. Sad ili nikad? Sad i nikad. Čekaj da ustanem da sedem zvezdu. Čekaj, molim te ti pokažem, pa idem da se tuširam. Ajde. A kad meni donesu kupaći... Oblačenje je pred nama, je li tako? Da. A, samo ti kažem, Znači a kad... možemo i da upecamo Šta? ribicu. Ne. Dobro. A, kada mi donesu kupaće, onda ću ja svaki dan u kupaću. Da budem amazonka. Čekaj, kako su mogli toliko da... Kupili medium, hoće ti donesem, ja nikad ne Ne, lažem. kako je moguće? Medium kupaći, kupili mi gaće za šimpanzu je. Jeste li doneli klupe? Šta ti je bre? Ti pokažem. Čekaj, samo da uvučem kao stanije u guzu. Da vratimo ono od ozdović. Čekaj, molim te. E, sad ćete da vidite. I molim produkciju za kupaći. Eno ti, šta ono? Evo vam. I? Stegne malo. Pa ne znam kako se to radi. Evo ti. Dobro je. A? Dobro je. I? Šta misliš da ja imam komplekse? Ovdje ću iz gola da idem svaki dan. Ovaj dečko se skinuo